Iva, deca pišu mnogo, da li je to dobro i da li mogu da zaradim novac preko kriptovalute? To je teško blejanje, kriptovalute su jedna velika prevara. Znači, to je manipulacija žestoka, to može na kratkoročno, na neku, to je klasična manipulacija i koja je napravljena da neki jaki igrači prave pare i da manipulišu s ljudima. Ja to ne podržavam i bilo što ima veze sa tom nevidljivom valutom da se radi, kao što su ove berzanske manipulacije i tako dalje, to je jako riskantno. Mnogi su se obogatili materijalno na tim berzanskim špekulacijama, ja nisam za takve vrste poslova. To je teška navlaka i to može jako puno da se izgubi. Ja sam za to da se rade neki literaški poslovi koji ne zahtevaju velike investicije, znači malo para, a puno znanja i sve držiš pod kontrolom, imaš svoju proizvodnju, svoj marketing, svoju naplatu, ja sam za siguricu, a ove sve navlake i ovo kriptovalute ja to ne preporučujem.